Ovaj klip, u današnjem klipu ja i moj drugar. Kako se zove klip? Igor, onaj što je posipao s kokom. Imate link tog klipa u deskripciji, videa. A u ovom klipu upoređivat ćemo zvukove ova dva automobila. BMW 2000 godište i Citroen AX. 94. godište. 94. godište. Ovo su dizelaša. Auto. Čekaj, klip ovako. Znači, što ste Hajde ispričati sve što znaš i od moje, za moje, za tvoje kolege. Ja ću da predstavim malo bolje, pošto Pata Johan to malo je... Pata Johan. Ne upoznan se to njega. Dakle, njegov BMW 318. Neću se brinu više od tebe. Gdje? Samo sam slišao neće. 20. 320. Pa 2000 kubika, ne znam. 2000 kubika, 2000 godište, 136 konjica snaga. Koliko kilovata nisi rekao? Pa 100 kilovata. Citroen AX, 94. godište, 38 kW, 52 konja, 1.6.